Poslednji vrtić u Boru otvoren je pre 4 decenije. Lista čekanja za upis mališana u obdanište postala je hroničan problem u gradu. Otvaranjem vrtića Mali Princ u novom gradskom centru ovaj problem je delimično rešen. Kapacitet vrtića je 120 mališana raspoređenih u 5 vaspitnih grupa. Ovaj objekat, kaže upućeni, ispunjava sve propisane zahteve i uslove za smeštaj deca od jaslenih do starih grupa. U našoj ustanovi je kapacitet povećan za 120 dece, s tim što imamo potrebe za još 250 mališana koji su na listi čekanja i nadamo se da ćemo i taj problem rešiti s obzirom da je grad platio projekat i za evropski vrtić i nadamo se da ćemo i sa ministarstvima i sa Vladom Republike Srbije, Kancelarijom za javno ulaganja, naći načina da zbrinemo svu decu ovog grada i da više nema liste čekanja. Kratko radite, međutim, da li su se deca uhodala, vaspitači, kako to funkcioniše? Jeste, svi su se uhodali, adaptacija je ta i predviđena da jedno mesec dana deca imaju reakcije na novu sredinu, ali vremenom deca se naviknu i na vaspitače i na prostor, tako da trenutno nemamo nikakvih problema. Vrtić Mali Princ posjetio gradonačelnik Bora Aleksandar Milikić sa saradnicima. Ovde su imali radove koji su trajali godinu i po dana i meni je drago danas kada smo obišli ovaj vrtić da on izgleda ovako kako izgleda, da je jedan novi savremeni vrtić, da su naša deca, negde oko 123 dece, zbrinuti, da Dečija ustanova Bambi kao i uvek profesionalno, maksimalno, odgovorno svoj posao radi na podizanju kapaciteta i kvaliteta usluge kada je u pitanju prijem naše dece i na nama je zadatak da u narednom periodu nastavimo sa aktivnostima u povećanju kapaciteta preškolske ustanove Bambi i ono što je jako dobro i što treba reći da je završen projekat za evropski vrtić, sada nas čeka i sada smo već uveli u razgovoru sa ministarstvima da obezbedimo skoro 3 miliona evra da se krene sa gradnjom novog vrtića. Vrtić treba da pripremi i da obezbedi uslove da sva deca koje su na listi čekanja dobiju priliku da budu smešteni u sam sistem dečije ustanove. Da podsjetimo, izgradnjom evropskog vrtića bi se rešio problem liste čekanja u Boru. Mališani bi, kako se planira, bili raspoređeni u 12 vaspitnih grupa u objektu koji bi zadovoljio stroge evropske standarde za smeštaj dece od najranijeg uzrasta do polaska u školu.